Situacija oko Aleksića Ša i Mione zakomplikovala se, pa tako javnost je počela da komentariše najviše na Instagramu kako njihovo druženje, simpatije i više nego očigledne. Jednostavno, nekim ljudima se to dopada, nekima se to ne dopada, a njena majka za portale je i odlučila da progovori, pa i tako i rekla sljedeću situaciju za Pintačka.rs. Rekla je: "Godine su u pitanju, šta ona ima da traži sa tako starim čovjekom, čovjekom koji je približni mojim godinama nego njenim, meni se to ništa ne sviđa", govorila na zapinka.rs i rekla da se više neće oglašavati za medije. Da li će nešto biti između Mione i Aleksića Ša, to će da sigurno pokaže vrijeme, ali javnost komentariše da možda zbog toga što nije imala prolaza kod Nikole Lakića, da je onda i našla neki prolaz kod Aleksića Ša kako bi bila u kadru. Mionin potez mnogi osuđuju i niko nije za to, ali ako se zaljubila, šta ćemo? Da li je to tako ili se samo druže i ničega nema, to će sigurno da pokaže vrijeme, ali kažu neki pakao se tek sprema u najgledanijem reality programu.